Ana i sa mnom je Kacu, kao što vidite, pokušaju upravo da mi uzme mikrofon. O! Šta je, šljunkare? Pa vidiš da si lep i bezobrazan, ali bitno da je lep. Danas gledamo kako nas ljudi lažu. E, o, čao. Da li ste možda ikad gledali neku reklamu za hranu, naravno, zašto će ja drugo gledati reklame, i bili kao, kako mi se jedala i sočan, ogroman burger, i kada dođete u restoran dobijete ovako neki izbij. I budete kao, ovo je laž, ovo je laž. Evo, suštini, tako je meni sa većinom hrane. Tako da ćemo danas da gledamo kako nas zapravo ti marketing ljudi lažu. Ne vidite ovo, kad su bukvalno sedi na mojoj nozi. Danas ćemo da gledamo kako zapravo izvedu te trikove. Ok, karton, isečeš trougao. Da? Pena za brijanje! To treba bude kao sandvič, jel da? Mate, ja ne volim te trougaste sandvične. Ne, to je torta. Ljudi, ovo je sve samo ne tort. Wow. Da. Ovo liči kao nešto što bi McDonald's uradio. Pa pazi, pazi, uopšte nije loša ni ta spljoštena torta. Nije me briga, samo dok ne jedem bukvalno ono penu za brijanje. Ok, burger, ajde da vidimo šta radite s mojim burgerom. Da. Hoće kao da ga... Ne? Ne znam što je ovdje toliko teško, samo ga staviš na grill, mislim. Ne znam zašto moraš toliko se mučiš da pališ to. Znači, tako. Vi hoćete čačkalice ja da jedem, jel tako, jel to? Mada, kacu. Aha, i stavi sem samo s polja. Mada, iskreno, ja to razumem, zato što zamislite da je, sad već malo lažete. Zamislite da je ceo, u stvari ne lažu, zamislite da je ceo burger natopljen semfom. Bilo bi malo kao, radije bi stvarno da ga izdekorišu sa strane nego da mi ga umočao semf. A u ostalom, u stvari, ovo jeste realno što je dobio McDonald's. Kacu, grize me za palac. Dođi, učestvuj ili odabi. O, što sam slada. O, vidi me, vidi mi šapiće, vidi mi šapiće. Kacu. Sad sam ga razdražila, sad ću da zažalim. Vidite što je sladak. A ti mi sve po... On i svoja govna jede. On bi jeo i penu za brijanje i čačkalice, on bi sve jeo. Ja sam proždrljiv, mali magarac, vidi me što sam proždrljiv. I još što sam sladak. Ok, sunđer. Šta radiš tim sunđerom? Naboli su čačkalice. Jao, beća. A kad su? Ej, džemper, ej, dole, čekaj, polako. Pusti. Kako se zobrati? Ovaj klip je... Ne! Džemper si mi raščupao, kad su? Vidi ga, to će mori. Vidite vi moje ruke, ne vidi se sad lijepo, a moje ruke su od njega. A znate kako je mekan? Jako je mekan. Čekaj! Ne, nisam vidjela pomfrit. Kad ću vidjeti? Pa dobro, onda nisu mnogo slagali, samo su ono malo uštedili na pomfritu. Ja se ne slažem s ovom tvrdnjom. Ja kad dobijem pomfrit u meku, to bude... Kad ću? Ne! Sup pirinač. Šta će ti pirinač? I vruća voda. Da napravi kao fake paru. Pa dobro. A iskreno, to je meni okej. Mislim, realno to možete uraditi i u Photoshopu. Ako neko očekuje da će hrana se pari i posle pola sata, malo je... Ne, šta radite to ovom slatkom kolaču? To je pena za brijanje, umjesto šlag jer se šlag topi. Ali ovo je svetogrđe, to se ne radi, to se ne radi kolaču, šta je uradio to da zasluži? Šta je uradio? Mada pojela bi ga svakako verovatno, šta samo skloniš malo te pene i dalje je dobar, nije kao da si ga bacio na pod, a čak i da je ispao, vrlo verovatno da bi ga ja pojela i dalje. Pire krompir. Ja znam, ovo treba da ispadne sladoled, ja ne. Da, hoće napraviti sladoled, vidjela sam ovo kod nekoga, ja ne. Ne. Jo, gledala sam one prankove kao mala, kao služati sladoleda, zapravo je puter. Ovo je zapravo pire krompir. Ma ne znam ljude koji bi svakako jeli ovo. Babis! Kacu!
Ja bi svakako jela ovo. Nemoj, molim te. Okretira svoju majku, sad ne mene. Pazi, jestivo je, to je bitno. Zar ne? Ja bih pojela oba, zajedno bih pojela. Pomiješala bi jela. Zapravo ja nešto ni ne volim sladoled od voća, tako da mi je opet zašto. Ne, mikrofon. Njima je lakše da nanesu fake tan na pile umjesto da ga ispeku. Meni je to nepojmljivo, joj, strašno. Samo kad pomislim na to da je tu žuto pile, mada zapravo liči na mnogi devojke iz ekonomske srednje. Fun fact, ja ne jedem meso ako ima oblik u smislu. Ja jedem bijelo meso, pileće, ali ne jedem kako u komadu. Ako, znaš, ono i lepo miriše i neko kupi pilo u komadu, hoće da ga isječate, posluži, ja neću, zašto znam šta je. Ovako bijelo meso, pravim se da nije, pravim se da je, ne znam, neki tofu. A ako vidim da je to bilo pile, ako vidim oblik pileta, onda ne mogu da pojedem, žao mi je. I meni je žao što vi morate da gledate ovo naše igranje, verovatno niste to htjeli da gledate na ovom kanalu, ali eto, tako se ispostavilo. Znači, ja tek sad shvatim da sam ja sve vrijeme imala mačku, pošto je on toliko pun energije. A Kana, ja ne znam da li je u životu dva puta donela lopticu da se igra. A on je takav mali smarač. Aspirin, dajte mi. Šta? Aspirin i kisela voda. Da se više me... Pa... Ajde. Ja ne znam što bi ovo neko radio. Šta? Baby puder na grožđe. Juj, grožđe se šminka, nisam znala, ja sam mislila da sam to samo ja. I šta posle vodom poprskaju, da bi izgledalo, da bi izgledalo kao izvučeno iz frižidera. Ili, evo, bolja ideja, smrznite ga pa ga izvucite da se otopi. Dobit ćete isti rezultat i čak ne morate ni da... Mada ne morate realno baciti grožđe, možete ga samo oprati. Ja znam, u Americi ja svo voće perem sodom bikarbonom, tako da u suštini nisam se nešto zgadila jer isto radim samo nečem što je zapravo za jelo. Ok, glicerol. Poprskaju čašu da izgleda kao da je toliko hladna da se upravo istopila. Vidi ga, to je sam sladak, joj! Šta? To bi bilo sve za ovaj video. Moj dragi pas je učestvovao, mada nije baš toliko bio od pomoći, zato što nam je samo kvario zvuk, ali nema veze, drago mi što je htio da učestvuje ovaj drugi pas. Nas gleda i pokušava da spava i ne ide baš od ruke. Tako da, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Mi se vidimo u sljedećem. Katu se mnogo zahvaljuje. Mnogo se zahvaljuje. I mi se vidimo u sljedećem klipu.